Izvini, ima i mladih kod nas. Sećaš se ti ovog Damira Urbana, toga se sećaš. Znaš čega se ja sećam? Sećam se belog odela 99. kad sam upoznala ovog momka. Tako da, kraj prošlog veka. Kako ste? Dobar dan, Šepetkovski, dobrodošla. Da se naslonim na gostovanje iz prvog dela informativnog sata. Ti si poreklo... Deda je Rus iz Ukrajine, baš iz Harkova. Logično. Rus iz Ukrajine iz Harkova. I otkud ti je ovde? Pa došao je posle oktobarske revolucije. A baba je predavala ruski i francuski i tako. Mislim, otud. Odatle prezime Šepetkovski. A otud komentari danas sam mi pustili. Stigam i kaže, pa pro ruska emisija. Pro ruska emisija. Tako da nema jezika. Poslali ga iz ruske ambasade. Da ti kažem nešto, jel opravdaš ono moj najvi da kažem, ko imam ono, potpuno podeljeno sad sećanje na ono što sve radiš i imam šizofreniju trenutno. Sad ti kad si nabrojao to, kažem, vidi stvarno koliko me ima. I meni ljudi stalno pričaju, aj sad ne upotrebljamo tu sad, ono, izlaziš iz frižidera jer je bilo dosta upotrebljeno ovih dana i meseci. Znamo još nekako. Da, doćeš rika. Ali, to mi priča, ja nemam takav utisak. Ali prvi do frižidera. Prvi do frižidera, da. Zato što ne gledam TV toliko, ne stižem, jer snimam druge stvari. Tako da ne znam, ali vidim po reakcijama ljudi. Da, odakle želiš da počnem? Ajmo prvo ono što je najvidljivije. Kolo sreće, to je serija koja nekako je opravdala svoju poziciju. Jeste, jako baš je gledana i vole je, pitka je, vole ljudi. Pa ja sam završio snimanje, završili smo svi u stvari snimanje te serije. Nisam znao kako će taj konkretno moj lik da se razvija, sve više išao ka nekom Jacku Nicholsonu iz Izjavanja. Onda da. Ali dobro sam se osjećao o tome, to sam izgleda pravi ja, a ne oni. Mislim, kako? Ljudi počinju da mi se plaši. Kada odeš toliko daleko od sebe. Pa, sve sam to ja negde, mislim, nažalost. Ba, hvali se još malo, da nećeš što lepo o sebi. Čekaj, kad se vidite iz Likovci u pitanju, je li se to naslanja na ovo iz Zaljubljeni Šekspir? E, ne, tu je divan lik. Divan lik. To je ovo što je igrao Jeffrey Rush, ovo upravnik pozorišta, to je producent, čovjek koji organizuje sve to, istorijska ličnost, Filip Henslu. I to je velika uloga u toj predstavi koja mi je jako draga i uopšte cijela predstava već mi je postala draga posle 3-4 izvođenja i svima nama, zato što su reakcije publike zaista divne. Mi svi govore da provedu 2,5 sata zaista kvalitetno u pozorištu tada, tako da, evo, dođite i gledajte. Kaže Jugra Devojić, baš sam hteo da počnem sa Zaljubljeni Šekspir i zbog te energije, zbog, da ti kažem sad, kako god da se ti osjećaš i ja, ti spadaš tu stariju ekipu. Stariju ekipu. Dobro, znam. Ne bežim od toga. Nekako ti i Gvero, ono, i Dragana, stariji, a onda i Paulina, a ovi mladunci tu nekako ispred vas i sa vama, boga mi su onako počistili onu scenu i opravdali ideju da pozorišna predstava može da bude jednako atraktivna kao i film koji je onako za posao. Koji volimo. Koji volimo, koji hit, koji uzbudljiv, koji duhovit i zaista, to je razvijeno sve po licenci. Mislim, tu nema mnogo menjanja po Disneyevoj licenci. I mi smo se u početku bojali, pa sad ne može toliko da se menja, mi svi volimo odmah da improvizujemo, da dodamo, da oduzmemo, međutim ne, sad je trebalo se snaći u tome što ti je dato. I izgleda da smo uspeli, zahvaljujući Ani Tomović i našoj energiji. Da, i veliki aplauz, stvarno su vas ljudi nagradili i ispoštovali da vam kažu, ljudi, toliko ste se svi trudili i na prvom i na drugom i na trećoj poziciji svi ste bili u predstavi i u ideji da treba prikazati tu strast prema pozorištu. Koja se nije promenila, dakle, tih 5 vekova je prošlo, mislim, sve je ostalo isto. I ono što je dobro, što je Tom Stoppard, čuveni scenarista i dramski pisac, zapravo utkao tu šekspirovski jezik u celu tu priču, tako da je zaista i lepršavo i interesantno
pa i poučno. I sa druge strane, evo sam još to da, pošto ne samo ljubav prema pozorištu, ona je aktualna i savremena i po toj ženskoj borbi za svoju poziciju u društvu, ovoga puta samo na daskama koje život znače, ali generalno, i moram da ti kažem za ovu devojčicu, mladu glumicu, Stašu, kažu neki koji su gledali film, da, Gwyneth Paltrow je okej. Ali Staša je. Ali Staša je. Yes. Naravno. I Luka, a i Jacek. Nam je, i Paulina mi je rekla da su njegde bile, da kaže Paulina, ja nisam jedan od fanova filma, ja sam rekla radi sve suprotno od Gwyneth, tako da ima i tih. A ja moram da ti pitam, kaže Boško, i kao ima ta jedan deo ekipe sad naše generacije, a ima i ovih mlađih, ili ima neko od tvojih studenta? Miloš Petrović Trojpec, on je moj student. Lojka naša, pa bravo. On me muči, mislim da je dočekao sada, pošto me muči, video si, mislim, te tri scene. Kako je to lepo kad ti život vrati. Pa Excel je, podeva ti sad sva predavanja. Za sve ona se. Za sve da ti vrati. Ej, znaš šta, evo... Ja nisam znao, ali prošli put kad sam nekako čitao o tebi, to hoću da kažem gledaocima. I sad, veruj mi, sad mnogo onako zajedljivije pratim sve što radiš. Kažu, jedan od najtalentovanijih studenta. Student generacije. Student generacije. I mnogi naši glumci koji su bili tu u klasi sa tobom, a možda i posle tebe, kažu da su se ugledali na tvoj rad. Hoće li se to rekao, sećam se ono baš kad sam se uključio. Eto, bolje se sećaš od mene. Pa sećam se, da te hvala, baš me je prijatno iznenadio, mislim. I sad kad te gledam, a gledam, nije ti baš, sad gledam baš neko, a diđi mi sa šta je to, daj da ga vidim sad kako on to i šta radi, ali veruj mi, dobro. Hvala, hvala puno. E, aj, super je kad ti to kaže Rakočević. Jeste, divno, baš me je prijatno iznenadio, on je, ne znam, 5, 6, 7 godina iza mene, jesu, ne znam kako su oni reagovali, kako su gledali na nas, nije me mnogo ne interesovalo, kako to kažem, ali eto, lepo je to čuti. Moram da ti pitam, baš sad kad si pomenuo to, neću nego da kažem i gostovanje, ali to je sad legitimno uključenje, bio je bio Kosma i ti sav Oran, evo imamo radove, zidam kuću, to je to. I Rakica, pored, sećam se to uključenje. I je li kuća gotova, je li bilo sve u roku? No, u roku, baš da li je bilo, gde to ima. Ovo je u Hollywoodu, otkud znam. Da, gotovo, ali ima tu još sasta da se radi, a majstori svi po Nemačkoj i po Švajcarskoj, tako treba ih nahvatati. Dobro, jesi završio, se seliš na Kosme ili... Tamo smo. Tamo živite. Jeste otišli sad zbog kao i... Ne zbog COVID-a, pre toga smo otišli. Pre toga. Pre toga smo otišli. I to da bi bilo još i povoljno i jeftino posle COVID-a, sve to skočilo. Ti primaš elitni komšiluk, ti si sad... Nole na 6 minuta. To. Kosma je novo dedinje. Jeste, postao neverovatno. A mi smo otišli onako, tada to nije ličilo da će tako da bude. E sad ja da te pitam, šta je to u glumcima koji piše, evo raspadam se, pusti nekaj. Da, raspadam se. Morao sam da odem na sat, pošto očekujem da nam režija kaže koliko je sati, ali nemam u tu informaciju. E, video sad. Hteo sam da te pitam, šta je to kod glumaca da pišu bolje scenarije nego scenaristi? Neću da uvredim sve scenariste. Dobro, treba da me zamrze svi scenaristi. Neka, nisi ti jedini. Imamo... I za Igor Đorđević. Igor Đorđević za Bunar. Nebi Šilić Cile napisao isto, čini mi se, zbornicu. Da, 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 to mi je Paulina rekla baš neki dan. Pa ne znam, sve je to isti posao negdje. Da. Ako postoji svest o celini i o ideji, sve je to negdje isti posao, sve možda neko ima više dara za pisanje, neko manje. Mnogo smo tekstova pročitali, znamo kakva je struktura dramskog dela, kakva treba da bude. A negde i znaš šta ti treba, da? U glumcu. Negde znaš šta ti nekad fali, da? Da. I nije retkost da glumci dobro pišu dijaloge, jer znaju šta je najprirodnije, šta se najprirodnije izgovara. E sad, druga stvar je da napišeš dijaloga, a druga da napišeš dramu ili seriju od 10 epizoda, jer tu zaista treba sve... Ja sam napisao prvo dramu pre 10 godina, danas imam više drama, neke su izvođene. Onda su me zvali Udruženje dramskih pisaca i hvala im na tome, tako da sam zvanično drug pisac, što bi rekli. Da, recimo na video. Ali ova serija Šetnja sa lavom je stara 5 godina, međutim, evo sad je tek pre 6 meseci je... Tražio sam producente, najzad sam našao i svi su zadovoljni materijalom. Sad je to u montaži. U međuvremenu
je Telekom bio jako zadovoljan tim materijalom, pa je izrazio želju, izvinjavam se, da se napravi film. I onda je Filip Čolović, reditelj, došao na jednu divnu i hrabru ideju, vidjet ćemo da li ćemo uspjeti i kako da napravimo nešto potpuno drugačije od serije. To je da iskoristimo deo tih scena iz serije. A da nasnimite nešto? I da dosnimimo još 20 novih scena, to je otprilike trećina filma. I žanrovski drugačije je to da napravimo i kraj. Ja nisam bio skeptičan, ali sam rekao da je to onako ozbiljan poduhvat sa neizvesnim krajem. I on se složio sa tim, ali imao je on već viziju kako i šta i gde i koje scene, gde. Onda sam ja seo to ispisao, dijaloge i nadam se da će to biti dobro. Novi lik je ubačen, Nikola Pejaković, koji igra tog Anđela, koji nije baš uspešan i... Ajmo iz početka. Prvo, to se zove Ale lepo ovaj svet. To je svoj film, se zove Ale lepo. Film se zove Ale lepo ovaj svet, a serija Šetnja sa lavom. Kad me pita Aleksandar jutros kako se zove film, ja u brzini ovako sam prolazio, kažem ringe, ringe, ali ne, ale lepo ovaj svet. Čovjek piše scenariju, ja ne znam ringe, ringe, raja, tako da... Deči, ringe, ringe, raja, lepo ovaj svet. Kad si rekao, deči, ale lepo ovaj svet, koji je žanr film i o čemu priča? Film je komedija koja ide ka bajci. Ali je drugačije, jeste. Jeste. A serija je ozbiljnija komedija. Eto, kako kažu, više liči malo ironija. Na Woody Allena, na koju je Anđelka rekla, na primjer, sad pričamo ono što su drugi govorili. Anđelka od Prpić. Da. Dobro. I Andrija od Kuzmanović. I Andrija od Kuzmanović. Ok. Jesu oni glavni? Oni su glavni i moj lik, inspektor Trišić, u ga nije bilo u drami, ali moram sam napišem za sebe sada, jedan veliki lik, normalno. Ne, šalim se, bilo je zapravo neophodno da postoji taj treći lik koji će da veže u seriji sve to i koji je tako smotani inspektor, ali pravdoljubiv. Da, da, vidite. Pa da, tako, da se najbolje, zna on tačno se. Malo smotan, malo pravdoljubiv, znači gledoci me vole, pa daj sebi da ispišu jednog inspektora. Dek nas ne, da me vole, ako sam pošten i tako uđeš pod kožu gledoci. Sa idejom da nas je oduševio taj film koji se zove Leto kada sam naučila da letim. Svaka ideja da neko piše komediju koja je i porodična bi volili da možda povuče i na taj senzibilitet neke suštinske ljubavi i neke lepote života. Hoće li malo da zaliči? Nadam se da hoće. Suština je zapravo u vama će biti interesantno, pošto Anđelka Prpić igra najpoznatiju TV voditeljku u zemlji. Aleksandru Jeftanović. Da ti kažem nešto. Da, upravo to. Samo ti nešto. Onda zapravo igra tebe. Ljudi, ja sam videla kako izgleda Anđelka i sad ću da te gađam. Prvo, ima do ovde suknju, ima umetak i ove, dobar dan i dobrodošli. Ja da govorim sa gostom, sad ću preći kod vas. Šalim se. Ponašaj se kod da smo tebe nešto pitali. Ali doživljava metamorfozu i to jeste suština što svako od njih doživljava preobražaj. Zavisnosti od toga svaki čovjek može da se promeni na bolje i na gore. U zavisnosti od toga šta upija u sebe čime se napaja. A šta je Arđija? Prekim. Prvo sam to. Zato sam i gledao nju kad sam ovo govorio. Dakle, ima šans. Dva loša ubiše Aleksandru. Ima šans. Čekaj, pustili mi neku frekvenciju. Ovo sad neću više da kritikujem Aleksandru. Samo da pitam, šta igra Andrija i kad ćemo da gledamo seriju? Andrija igra neuspešnog filmskog reditelja srednje godine, smušenog i poprilično nesnađenog u ovom svetu, ali vrhunskog intelektualca, koji dospeva igrom slučaju u zatvor, ali tamo, zahvaljujući filmskim klasicima koje je gledao, prepozna identične situacije i onda počinje, zahvaljujući tome, preživi. Da bi vremenom, jer počinje da glumi, da, na primjer, Clint Eastwooda u Alcatrazu, jer vidi identične situacije u zatvoru, ali onda nevin dospeva, u što jedini ja verujem. Koliko si ti dobar čovjek. Mnogo sam, stvarno, nema više gde. I onda, zahvaljujući tome, dakle, uspeva da preživi, ali vremenom, s obzirom na 24 sata dnevno igra taj lik, zaista postaje zver i vođa mafije. A onda ona njegovom svojom ljubavlju njega menja i tako dalje. Tu sad ima više iznenađenja, više obrta. Mnogo sam sad već otkrio, ali ne bi smao toliko. Ne znam. Izgleda će film tek na jesen, a vrlo brzo posle toga i serija. Nije to ni daleko. Nije ni daleko. Brzo vreme ide. Brzo vreme ide. Evo ga je leto još malo. Da, Močvara. Kad smo kod inspektora. Kad smo kod inspektora Močvara i moram stvarno... Ja sam kasnije počeo. Ne mogu da stignem da sve pregledam ovo što nam treba za emisiju, pa onda nekako ostavim prostora da malo prođe jedna, pa onda krenem. Kasnije sam počeo da gledam Močvaru. I moram ti kažem da sam propustio priliku da kada je bila
devojke iz Makedonije, makedonska glumica ovde kod nas, koja je odigrala tu prvu epizodu i oko čega se sve vrti na kraju, da joj se divim onoliko koliko bi trebalo, jer tada nisam video tu prvu epizodu. Tako da ova Močvara, i zahvaljujući njoj, i zahvaljujući cijeloj toj priči, je potpuno u jednu drugu dimenziju i privlači pažnju gledalaca. Privlači pažnju sa više strana. Prvo, zaplet je interesantan. Pitaju me ljudi što u prodavnici, pitali su me pre dve nedelje ko je ubica, kaže nam, ja naravno neću da kažem, dakle, intrigira ih ko je ubica, ko da Agate Kristi, ima tih elemenata, da li je ovaj, da li je onaj, može da bude i ovaj, ali možda i nije, ima dokaza za svakoga, jel? Sumnja je na svakom od njih. A osim toga, snimano je u Senti i to je vrlo interesantno i neobično što sad prvo u mešovitoj sredini nema mnogo takvih projekata, onda su angažovani odlični glumci mađarski, to jest naši Mađari koji se u pozorištu zna. Dolazi nam sljedeće nedelje u sredu. Dolazi? Da, da. Da, za njih se zna još odavno u pozorišnim krugovima koliko su dobri, predani i kvalitetni i baš sam srećan što se evo sada i šira publika to može da vidi. Tako da i ta mešovita sredina i taj dobar zaplet je privuko gledalci. Dobro, volala se i prva sezona. Iz prve sezone ostali samo ta beogradska jedinica, tako da sve ovo dalje što raspričaju Oleg i Milena uvek nekako ima i svoje fanove i neupitan je kvalitet. To je profi do kraja. Kad je kvalitet u pitanju, bilo je... Znači samo koja je ubica? Pa da prešli. Sonja, pa da bi bilo, pa već je prikazano, tako sve, jeste. E, ovaj... Nije, ako sam rekao sad. Da ti kažem još sam. Prikazano na superstaru, jeste, jeste. Da, da. Sada se presekla. Samo da te pitam što. Čekaj, kad su kvalitetne serije u pitanju, ajde još to Vreme zla, pa da onda... Vreme zla. Vreme zla, da, to sam igrao Adama Katića, naslednika ove porodice Katić. Onih korena, pa Katić i pa to. Jeste. I, pa dobro, tu već ima, neko vreme je prošlo od tada. I to mislim da s Ivanom Živkovićem sam radio nekoliko puta i on je zaista vrhunski reditelj. Ne znam jesam se dopao, ja nisam stigao da vidim. Da. Nisam stigao da vidim, jednostavno nisam stigao. Ja sam pogledao samo inserte i svaki dan nameravam da vidim, čujem reakcije. Ja sam pogledao jednu i na neki način na koji su mi se dopali i koreni, onda mi se nekako i ta atmosfera, težine i toga sve dopala i u ovom smislu. Da, to sam vidio odmah na setu da je preneto sve bukvalno iz knjige, mislim. Da, da, da. Znam, ko će osjećati, sam čitao ono bukvalno u osnovnoj školi i u... Znači, ti si jedan od tih što su čitali. Ja sam preskakala. Nekada, dok su imali vremena. I zaista sam video da je, baš je tako kao što sam zamišljao, tu mi je poseban na snimanju Raša Vujović mi ostavio utisak kad on igra Ivana Katića, neverovatno, kao da je iskočio sa stranica romana. A i svi ostali. Ima vas dobrih, kažu u toj seriji. Ima vas dobrih. A i Raša je pričao o tome. Kad kaže profesor, hoću da izađem u 12.20, ja ovako gledam, u 12.40, ja gledam ovde, vidi, vidi, vidi šta je preciznost. Hvala vam puno. Vidi, vidi. Ne, hoće doći opet. Pa kad me zovete, hoću. Ako nećemo, mislim, šta, je li ima još nešto? Sad smo rekli i pozorište, rekli smo da ono što je nekako sad meni najzanimljivije. Ovo je bavalit da stavim na fasadu, to imam od ovih planova i kamen neki na terasu, to je ovo sad od planova, šalim se, ima još nekih najava, ali ajde o tom potom kad dođem sledeći put. Da, da, da ti bar bilo prijatno. Ti ne ustaje dok te ne spakujem. Pusti džingl pa da izrastila na početku. Je zaradila da na početku serije ona bude ta voditelj, pa se Anđelka probudi pa bude ona isto to. Snimili su, da nisu snimili. Sad mi je krivo što nije angažovana da gostuje u nekoj, da bude koleginica Anđelkina. E, znaš ti kako to sad već ide? Druga sezona. Tako je, tako je. Idemo dalje, sljedeći gosti su nam već tu. Mnogo ti hvala, uživali smo. E, hoćeš nešto da ima Damljan Kecović, znaš dečka? Hoćeš nešto... Reci nam nešto loše o njemu. Uđite slobodno da zamenim jedna sjajna devojka, sjajna reditelj glumac. Čekaj, evo, mi smo i dalje. Ispozdravite se lepo. Samo sekund, šta piše ovdje? Dođite ovamo. Dečko,
pozorište. Ali nisam se dogovarao. Nisam to dogovarao. Idemo na džingl, ljude upoznali, pozdravili se, oni se i znaju već. I onda nastavljamo sa našom emisijom. Hvala ti puno. Vidimo se.